Decembar je uvek bogat sadržajima kulturnog programa u Sportsko-kulturnom centru Obrenovac. Tokom ovog meseca većina programa će biti održana u Sokolskom domu. S obzirom da je počela obnova, odnosno rekonstrukcija prizemlja objekta Doma kulture i sportova, jedan veliki deo programa je prebačen u Sokolski dom, dok galerija tradicionalno zadržava programe koji se tiču likovnih izložbi, književnih večeri i projekcija filmova. Na samom početku meseca, 6. decembra u nedelju, sa početkom u 19 sati biće održan koncert kulturno-umetničkog društva Prva iskra Barić iz Barića. U galeriji Sportsko-kulturnog centra biće otvorena samostalna izložba umetničkih slika, digitalnih radova i drugih projekata umetnice Marije Šormaz. Marija Šormaz je multimedijalna umetnica, ona je po vokaciji arhitekta, ali se bavi i slikarstvom, crtežom i digital artom, tako da će publika imati prilike da se upozna sa delima nešto drugačije karaktera nego tradicionalni mediji, možemo tako da kažemo, i pozivamo sve koji žele da vide savremenu umetnost u našoj galeriji da dođu. Ovoga meseca Poetski teatar Centra za očuvanje tradicije i kulture TENT pred obrenovačkom publikom izvešće svoju novu predstavu. Poetski teatar Centra za očuvanje tradicije i kulture TENT predstavit će se svojom predstavom predstava Hamleta u selu Mrduša Donja u 19.30. Zatim 20. decembra tradicionalno obeležavanje dana opštine Obrenovac. Ove godine opština će svojim sugrađanima pokloniti besplatno predstavu Upravnikovanje Beogradskog dramskog pozorišta koja će početi u Sokolskom domu u 19 časova. Ako vas je ikada iznervirala šalterska službenica, gledajte Upravnikovanje. Od 21. decembra u Sportsko-kulturnom centru otpočeće revija savremenog ruskog filma. Ova revija filmova će se svakog ponedeljka od 20.30 održavati u galeriji Sportsko-kulturnog centra i trajeće negde do 25. januara. Proslava 36 godina postojanja i rada Centra za očuvanje tradicije i kulture TENT nastavlja se i ovog meseca koncertima dečijih folklornih ansambala koji će biti održani 25. i 26. decembra u Sokolskom domu. Kao i svake godine, tokom zimskog raspusta u Sportsko-kulturnom centru bit će realizovane i dve kreativne radionice. Sportsko-kulturni centar uz podršku Gradskog sekretarijata za sport i omladinu realizovaće dve radionice koje će se dešavati u onom drugom delu zimskog raspusta, tako da ćemo negde na vreme objaviti konkurs, odnosno pozvati sve zainteresovane da se prijave na dve radionice, kreativna vajarska radionica i kreativna likovna radionica u kojoj će zaista biti bogatih kreativnih sadržaja. Novogodišnji praznici u Sportsko-kulturnom centru na kraju meseca biće proslavljeni uz dečije novogodišnje predstave.